А? Що його, а? За кой крадеш, а? Баба в паприки. Крадай паприки. Скажи бачу, бре. А викай полицiju, Jorke. Викай ko je, više. Daj vam telefon. Ona će mi više kraje paprike. Скажи бачу, бре. Викай miliciju. Milicija! Milicija! Бегай, бре, бачу. Hvali je bača. Čija te bača? Pa naša ti ja. Ne zva. А наша туя. Ne laži. Tako. Znam ja ovo čaj. Znaš ti ja. Znam. На нога надуте, брат. На тога. Čekaj, za koje krade? To je moje. Ej, sad će da idem sa škola da работim da se da... To je moja njiva. Znaš, ovo je njegov... Njega njiva. Da vidimo sad. A, nek dođe. Бегай, бре, зиву, бре. Vidi gi se čekam. Не крави. О, бра, sve паприку. Najljubavi probira. Još pa najubao provjer. Dobri. Бегай, би бачу. Moja njiva, bre, begaj, bre, da ne vika miliciju. Na, na, puni skup. Probirate ljudi po polju. To vi idete po školu. Oni pošteno da špiniram ljudi da mi kradaju papriku. Pa ustavi se poserev kućki, koja je baš budalo jedna. Stavi se servirate po... Не крави паприку, бре. Možda budite da ženite. Sramde. Kako ti on? Boiro, ti će mi da diže život. Sad ću uzem ja kolos pa će da... Ti će me slikuješ ovdje? Po seku. Sad ću u školu... Ajde. Ма не крави паприку, бре. Još pa crvene se probira. Da se raspravi. Nenad! Ама да имаш мозък. Да имаш мозък да ми зазиват. Pa čekaj da podlaš.